Dragi bliznici, mesec april vam donosi veliki proboj kada je u pitanju vaša uloga u svetu i vaša sposobnost da utičete na svet, a morat ćete da donosite neke veoma značajne odluke i preduzimate neke odgovorne akcije kada je u pitanju vaša karijera. Prva promena u ovom mesecu nastaje kada vaš vladar Merkur krene retrogradno kroz ovna. Ovo je vaša 11. kuća, kuća prijateljstava, društvenih krugova kojima pripadate, vaših ličnih snova, vizija budućnosti. I Merkur kao vaš vladar veoma značajno utiče na vas, a znači da će vas vraćati na neka prošla prijateljstva, na neke vaše prethodne uloge koje ste imali na svetskoj sceni, na sceni sveta kojima pripadate, nekim krugovima ljudi kojima ste pripadali, ali i da se vraćate na neke svoje lične snove, kako ste se bavili njima, o nekim vizijama budućnosti i uglavnom sva to neko zagledanje u prošlost jeste da biste videli mesta na kojima niste imali dovoljno svesti, kako se angažujete, sa kojim ljudima se udružujete i slično neka iskustva na kojima učite neke značajne lekcije koje je vredno da ih više ne ponavljate, ako ih niste bili svesni do sada. 12. aprila će Merkur biti u Kazimiju sa Suncem i tu ćete dobiti te aha trenutak. Jer sve do 12. aprila možda će sva komunikacija u okviru tih nekih prijateljskih odnosa, u okviru nekih projekata koje radite zarad nekog višeg cilja, da bude ispunjena nerazumevanjem, previđenjem nekih činjenica, detalja, da jednostavno ne razumete jedni druge, da zalutaju mailovi i slično. Jednostavno, frustrirajuće situacije u kojima morate da vidite sebe i da vidite gde vi ne učestvujete sa dovoljno svesti, da od tog 12. aprila se stvara jedan aha trenutak u kome dobijate jasnoću da biste mogli da se postavljate na drugačiji način. A tek od 25. kada Merkur krene direktno, moći ćete drugačije da se angažujete kroz tu oblast života. A 5. aprila Venera ulazi u istu oblast, ulazi u Ovna i počinje svoje novo kruženje zodijakom, što znači rađa se kao nova Venera. I značajno utiče upravo na istu oblast gde Merkur ide retrogradno. Ali ona kao planeta ljubavi, lepote, novca, harizmatičnosti, vama sve to donosi i vi privlačite neke ljude. Vi u stvari postajete prepoznatljivi drugim ljudima sa nečim što nosite u sebi i počeće da vas prepoznaju kao novog lidera, što možda i vama će biti novo, za neke od vas će biti novo, a za neke od vas će vam biti i drago da napokon neki ljudi su shvatili da vi imate nešto u sebi. A razlog zbog čega to sad napokon drugi vide, jeste zato što ste se vi oslobodili nekih svojih ličnih ograničenja. I to se negde, to vi shvatate i bivate inicirani da uradite i iskoristite te neke svoje unutrašnje potencijale srca na drugačiji način, tek 8. aprila kada je pomračenje sunca sa mladim mesecom u ovnu, koji vas navodi na najznačajniji nov početak u ovoj godini, ali veoma značajan nov početak gde vam se pruža prilika da se rodi vaš nov identitet, nova uloga u svetu. Znači, uloga kojom ćete vi da budete daleko vidljivi u svetu i prepoznatljivi kao neko ko vi jeste. Naravno, istovremeno osjećate da morate da imate hrabrost jer je to potpuno novo, što morate smelo da iskoračite i da na to mesto ste nekada izdali svoje srce. Izdali ste ga zbog toga što imate ranu na tom mestu, ovo pomračenje u konjunkciji sa Hironom, što znači nosili ste karmičku ranu koja je aktivirana u detinjstvu kada su vam govorili da nešto ne vredite. Da negde ni podištavano je nešto što nosite u srcu, nešto sa čime biste se radovali, ali uglavnom vaša vrednost je negde bačena senka, oskrnavljeno i nosili ste tu traumu, ranu. Ali sada trebate da shvatite da vi niste više ta osoba iz detinjstva i da sve ono što nosite je mnogo vredno i da pored te ranjivosti
zaista iskoračite i pokažete da vi možete nešto potpuno novo i na drugačiji način, u drugačijem stilu da podelite sa svetom i da se na potpuno drugačiji način bavite ličnim snovima. Vladar ovog pomračenja jeste Mars i istovremeno on je tada u konjunkciji sa Saturnom. Egzaktna konjunkcija je 10. aprila, ali to je dva dana nakon pomračenja i njihova konjunkcija je veoma aktivna i tada u pomračenju. I kroz ovaj susret Mars i Saturna u stvari dolazi način na koji isceljujete, jer duboko je povezano sve ono što doživljavate kao taj svoj preporod uloge u svetu i sposobnosti koje možete da delite i utičete na svet sa time kakve akcije i koliko odgovornosti u okviru karijere imate, jer se Mars i Saturn nalaze u ribama, a to je vaša 10. kuća. I pošto ste sa Saturnom u prethodni godinu dana naučili niz nekih ličnih lekcija u pogledu karme sa sobom, potrebno je da iskoristite samo sve što ste naučili u pogledu karme sa sobom, da ne biste izdavali više sebe i radili protiv sebe, umanjivali sami sebe i da na osnovu toga počnete da preduzimate odgovorne akcije. Da veoma disciplinovano sada svoju akciju, svoju, još pogotovo to su ribe, morate da imate uvek svest o tome da li za vaša akcija je duhovna motivacija. I vođeni time zaista možete potpuno s drugačijih tih motiva da počnete da cenite više sebe, svoju energiju, svoj duh, svoju duhovnu konekciju koju onda pretačete u akciju kojom u okviru karijere, u svojoj ambiciji, vi postajete drugačiji autoritet. Tako da vi na jedan značajan način negde prežete svoju odgovornost i akciju što se tiče autoritativnosti i odmah u stvari bivate isceljeni i na toj svetskoj sceni, u toj ulozi koju imate u svetu, koju doživljavate kao pomak ovim pomračenjem u vašoj 11. kući. 19. aprila Sunce ulazi u Bika i rasvetljava vašu 12. kuću. I tada će verovatno posle ovih svih intenzivnih stvari koje ste doživjeli, da vam bude potrebno malo više obnove energije, odmora, da odete na neki retreat ili da uspostavite, shvatite da vam je potreba neka svakodnevna angažovanja sa meditacijom i slično. Ali Sunce svakome individualno će pokazati šta ono što je vam potrebno da biste negovali negde mir svoje duše. A u istoj oblasti, u Biku, dva dana kasnije, je najznačajniji tranzit u ovoj godini, a u pitanju je konjunkcija Jupitera i Urana. Zaista veoma retka pojava koju doživljavamo, pogotovo u Biku, koji se odnosi na našu materijalnu sigurnost i stabilnost. A kod vas je to malo čudna oblast za ovakav uticaj, jer je u pitanju vaša 12. kuća. Kod vas će možda u toj kući koja je potpuno nematerijalna, u stvari da doživite taj jedan veliki proboj u svojoj svesti kako u polju nevidljivog u stvari da je to temelj svih temelja i da odatle ti nevidljivi temelji drže materijalnu realnost i manifestaciju ove realnosti. Da, u stvari vi na najneočekivanije načine kroz snove držite svesku sa snovima pored sebe, imat ćete duboke uvide, posebne konekcije sa duhom, upadat ćete u neke dimenzije gdje ćete doživljavati mnogo realističniji doživljaj sa duhovnim energijama, sa bićima koja nisu ovde na ovoj planeti, potpuno resetovanje sebe, svojih sistema, doživljaj tih samosabotirajućih programa koje ste imali u pogledu onoga što su vaše lične vrednosti ovde sa kojima se angažujete da stvarate, manifestujete život i na najrazličitije načine možete doživjeti te proboje. Jer 12. kuća se odnosi na verovanje u svet i da možda tu shvatite gde niste verovali da u svetu je za vas sigurno. Dok je Jupiter planeta verovanja,
onog što verujete da je moguće, planeta izobilja, planeta ekspanzije i širenja, i srećnih okolnosti. Vi ćete, kažem, kroz te neke srećne okolnosti na veoma neočekivan način, što je uticaj Urana, iznenađujući neočekivan način, da u stvari doživite buđenje vaše svesti i da poverujete da je za vas nešto moguće, da se ostvaruje, da vredi što potiče od vas, što je produkt vas, da u stvari tu doživljavate potpuno veliki proboj i da u stvari nakon toga možete tu slobodu koju donosi Uran i sa njome da se širite što vam donosi Jupiter. Nakon toga, 24. je pun mesec u Škorpiji, što je vaša šesta kuća, kuća vašeg životnog stila, zdravlja, gde možete da u stvari prepoznate da neki životni stilovi više nisu, ne daju iste rezultate, odnosno su postali i toksični. Čak što toksični, neke obaveze, ono na što ste se obavezali da služite drugima, da je to sve postalo preteško, mnogo energije vam crpi i ne možete više da nastavite tako da zaokružujete taj neki deo svog života. I takođe, ovo je polje zdravlja, možda nešto što ste do sada preduzimali za svoje zdravlje, shvatite da to morate da zatvorite, možda ste počeli neku dijetu, neki stil vežbanja, sada to zatvarate da biste počeli nešto potpuno drugačije. I za kraj ovog meseca dve lične planete ulaze u znake kojima vladaju, što je fenomenalan doprinos na sve ovo što smo doživjeli u toku meseca. Venera 29. prelazi u Bika, a nakon toga 30. i Mars prelazi u Bovna. Sam prelazak Venere u Bika, što je vaša 12. kuća, donosi vam lepotu, novac, harmoniju na polje vašeg mentalnog zdravlja. Što znači, možete početi da privlačite novac, resurse, okolnosti, situacije koje su vam potrebne da negujete mir svoje duše i da napokon budete u miru. Znači, odjednom će vam doći novac da možete da priuštite sebi neku terapiju, možete da se odvikavate od nekih navika u stilu koji je vama prijatelj, da privučete novac za neki retreat, da možete da stvorite negde okolnosti, da imate svoj prostor u kome ćete svakodnevno da budete iza zatvorenih vrata, da vam niko ne smeta dok vi imate neku duhovnu konekciju. Takođe, sa Venerom u 12. kući, a to je Bik, veoma opipljivo možete neku duhovnu praksu da počnete negde u osami iz zadovoljstva, da učite metafiziku i da uživate koliko to opipljivo negde vama stavlja neke vrednosti u vaše ruke. A kao što sam rekla, za kraj, Mars prelazi u Ovna 30. aprila i Ovan je vaša 11. kuća i mnogo toga se dešavalo u 11. kući u toku ovog meseca samo. Tako da u odnosu na sve ono što ste prošli i sa svojim vladarom Merkurom i sa Venerom i sa pomračenjima, to je sa pomračenjem, ta neka nova uloga vaša u svetu sada dobija i energiju da vi preduzmete konkretne akcije, da nešto inicirate, neka prijateljstva, da pokrenete neke grupe ljudi, da se angažujete za neki svoj lični cilj, za lične snove, znate da vi gradite njih ili za neku svoju viziju budućnosti. Imaćete energiju, imaćete snagu svoje volje, motivaciju unutar vas, tako da ovo je zaista krunisanje svega onog što je započelo na početku meseca. A vodstvo koje dolazi za vas putem karata za ovaj mesec jeste Discovery. Vi zaista otkrivate. I ovo je oni trgači zlatom na rekama i pronašao je ta neki grumenčić i gleda ga na suncu. I vi ćete tako da otkrijete neki možda mali deo vas, ali mnogo vredan. I to će biti neko potpuno veliko otkriće. Možda je znak da vi već tragate za sobom, za delom sebe,
nečim što daje drugačiji smisao, svrhu vašeg života. I dobijate priliku u aprilu zaista da pronađete, i možda nije to ono što ste tražili, ste možda neki deo sebe tražili, ovo je kao da ćete na iznenađujući način da pronađete nešto na mestu gde niste očekivali, ili da pronađete nešto što niste znali da to može da bude red veličine te neke vrednosti, nešto što menja vaš život na tako veliki način. Naravno, svako dodatno objašnjenje i tumačenje ove karte i sve ono što još dolazi za mesec april, bit će u videu koje je posebno za vas. Za par dana će biti taj video i pratite obaveštenja, a obaveštenje ćete dobijati ako se pretplatite na kanal. Ako vam je ovaj video bio zanimljiv, ako vam je bio koristan, ja vas pozivam da ga lajkujete. Veliki pozdrav!